Teška utakmica, naravno, sa Planom uvek se igra teško i ovde i u Plani. Ja vam čestitam na pobedi. Pogotovo je bilo uzbudljivo četvrta četvrtina. Hvala na čestitkama. Kao što smo očekivali, Pirot je svaku utakmicu odigrao egal. Sa lopta dve odlučile na njihovu žalost. I ovu smo tako izgubili. I ovu. I da po vremenu i pre utakmice pričali sa kolegama. Teška utakmica na jednu loptu, do kraja je bila borba. Imali smo probleme sa visokim igračima, jednako smo u deficitu sa njima. Dobro smo nadomestili trčanjem, pokrivali smo odbranu, tako da onda nije bilo nezašto da se oni pobedili. Onda kad je bilo najvažnije, krenula vas i trojka. Znači, Uše je igrač koji iskreno nije trenirao dugo, nije bio u takmičarskom treningu. Vratio se posle par godina. Nema neku minutažu, igra u slučaju je ušao... Tanasković, broj 11. Ovo je rešio utakmicu. Ovo je rešio utakmicu, stvarno, hvala mu, svakom čast. Ja vam čestitam i srećan put. Hvala, sve najbolje Pirotu. Imaju snage za više.